Ministar unutrašnjih poslova Aleksandar Vulin lično se zalagao da vi budete pušteni i da se branite sa slobode. Da. Imate li neku poruku za ministra? Za ministra? Ja se zahvaljujem ministru Aleksandru Vulinu na te njegove reči. Drugo, što se zahvaljujem, ja se zahvaljujem što je on to rekao. Rekao je pravilno, ovo, ja tuđe nisam uzeo jedan groš, ali moje ne dam.